Živi. Ti si jako popularan ova ličnost. Hvala Bogu. Ima Bujruma, ima. Ima Bujruma. Nisam to ja tio, to je tako Allah ti. Ja to, ma nema ni govora to. Ja, ali Bogom da, to je tako. Znaš šta me uvijek zanimalo, gledao sam dosta videa, nisam nigdje vidio da te neko, ono, da ti otvoriš dušu, da kažeš šta se u stvari desilo, pa se odlučio da vodiš ovakav život. Mislim, nije loš, nego ono, malo si van svakodnevce ove naše, van ljudi, van ti neki negativni energija. Šta je to tebe, ono, da kažemo, neću reći natjeralo, nego ponukalo, eto, možda je bolji izgled. A joj, da pravo kažem, u onom sistemu, hajde, ja sam pola života proživio u onom sistemu i meni je ono bilo dobro. Ja. E, došao je sad ovaj rat. I onda, igrom slučaja, pošto ja nikad u životu nisam tio prići granicu. Znači, to mi je meštine od kako sam se rodio i to je Bogom dato. Nisi otišao van? Nikad. Van državi? Nikad. Znači, van Jugoslavije. Jugoslavije, ja. Imao sam 1000 šansi. Ali nisam tio, nije me nikad interesovalo nešto mnogo. I onda kad je došao ovaj rat, po nesreći, ja stupim u to. A kad sam vidio, umao prve akcije da je to pljačka, ja sam ih gubio i volju i moral. I, znači, znao sam odmah da to neće biti u redu. I onda kad je se rat završio, onda sam evo ovdje došao, hajde da ja sad, jer znam da se ide kapitalizmu, znam taj kapitalizam, proučio sam ga, pa čak sam nešto i ovako preko medija vidio i ono, i onda sam odlučio, neću da budem rob, bit ću sam svoj rob, hajde, došao sam ovdje, da uzgajam koze. Gdje ti akoš nešto radit ovako, ne vreš ti nigdje blizu sela gdje je ta masa. Inače, mi smo u okolici, zavidni jedni drugima. A svi ostali smo previš dobri koji smo dalje jedni od drugih. Znači, mi smo stvarno dobri ljudi. Samo što imamo jednu tu bolest, naša okolica je vadih zavidna jedna druga, znaš. I onda sam došao ovdje, hajde račeno, bavi se kozama, ja sam to pošao. Mada je to, kad gledaš u ono vrijeme kad sam ja to radio, to je izgledalo kao jedna patnja. Ali nije, to je samo jedan, recimo, onaj život koji je komičan. Sve tu, znači nije patnja, nije te niko gonio, nije te niko svezao, nije na niko uzeo bić da te goni, nego ti si sam tu patnju, to se zove patnja, ali nije to patnja, to je komedija jednog života. Na. I ja sam ovdje pošao to rad, ja sam najprije ispao stijena stanova. Po stijenama stanova. I uzgajao sam ih, a ljeti moraš im nakosit, jer pane i ovdje snijeg. Moraš im položit. Pa moraš im položit. I onda bi ja ljeti, sabiraj to, sabiraj. Ja sam ovdje bio radlegao 200 koza. I, a led je proizvod. Ono, u nas, u Jugoslaviji nije bilo koze, bila je ukinuta. Pa se ljudi odrikli. Pa ne daje ni šta je zdrava hrana. Onda je došlo nagla ova, onaj, nagla tehnologija koja je pošla proizvoditi to svašta i sve mora, svašta se napraviti, jer su takve mašine, tehnologija je da što sve samli neprimetno, da ne znaš šta je u tome, znaš. I hodio sam to, ne ide, ne moraš prodat ništa, pak je to količina, ja sam 200 koza nagojio. I onda sam ja ovako, znaš, posmatrajući, vidim ove izvore, vidim ove vode, vidim, hajde se okušam u njihovoj na faki. I onda sam pošao bazen, jedan po jedan, a koze smanjivat. Pa da pravo kažem, i vuci ovdje se bili pojavili, bilo je dosta vukova. Pa mi oni ujagne po trijestak. Pa nije mi toliko bilo niža. Ko kad si imao, nemaš kut. Se riješiš to. I onda sam ja, a onda su pošli, prva federalna televizija mi je došla. Mm-hmm.
isto ko sam opisao svoj život i ono, znaš. Da. I onda su krenuli malo ovi ovako mediji, došlo je Srećko, onda je, onda su pošli malo i veći mediji, onda i drugi država i tako svašta nešto. I onaj, i ti su mediji, a ja sam uvijek, znači, pored svega ovoga svog posla, ja sam, hajde, moram izgraditi svake godine po jedan bazen između onog svog vremena, da iskoristim vrijeme, znaš. Pošto ja, ipak sam ja ljubiteljove prirodne hrane i zemlje, pa sijem čudom. Mm-hmm. Onda valja to sve održavati, topliti, to kopati. Vidio sam, imaš duhan. Imam i duhan. I onaj, evo kažem ti, sinoć sam zakasnio i odmah sam imao zijan. Noćajem tamo na njivi, ima već 10-15 dana, krme mi pošlo uskakati krompire. Imao sam, odgojio sam bio sebi stambolke i tikve dobre. Ja sam odavde krenuo, uo sam dok sam ja došao, ono je to uhalač. I kažem ti onaj, i onda ne veraš ti više ni stignu, i ja sam opet zadovoljan. Evo ovako, prosijem ovog pjeska, kamena najdem sebi da potrošim što manje materijala, malo bolje kamena, ne ga je dalje i doniti. Malo pomalo, bazen po bazen. I onda da prvo kažem, odgojim kvalitet i hranu, recimo. I onda su ti mediji pošli sve više i više i više, i onda su ljudi onaj. Da ti pravo kažem, ja sa svojim pričama, nisam nikad to gledao kakva je ta priča izgleda, ja jednako ispričam ono kako jest. Kako si trenutno, kako šta jest, ja. Kako se osjećaš, ja. Tako. I ona ispane da je to tako, nema to šta, znaš. Zanimljivo je ljudima. A ja? Jer živimo u tom nekom vremenu svega, sve nam je isplanirano, programirano. Znaš, prije ono, ljudi se nađu negdje na nekom vrhu, na nekoj planini, niti imaju telefon, niti imaju, ali imaju neke... Sad po 500 puta... Jes, ali znaš šta ti reći? Evo ja kad sam uzrastao, e sada ti kome god kažeš nešto, kaže, ma kakvi, ne moram ja živjeti, tako ne radim negdje u firmi ili kod nekoga. Pa mora se živjeti, kako je se do sada živio. Znači mora. I hoću da ti kažem sad nešto. Kad sam ja uzrastao, u mene su samo dva čovjeka u ovom selu zaposlili. Jedan je u rudnik, jedan je u željezari. A mi smo svi držali, neko 30 ovčica, neko 20, neko 3-4 krave, kokoši, ono, kosili, sijali kukuruze, kukuruzi mali, bolan posiješ po 20 duluma kukuruza da bi se izranio. To su, na, još više zelenihu nego zrilihu. Pa razabiraj koma i ono sve, hajde. Ali u ono vrijeme kad ja sad skontam, mi smo opet živjeli bolje od njih. Znači i oni su radili, imali su samo ono malo plate, a vamo nisu već zanemarili da sebi proizvedu hranu. Da. I onda su bili željni, normalno, eto ga mene, dajmo sira, dajmo mlijeka, dajmo... Znači, mora se živiti, tako. Samo kažem ti, što je ovo, mi smo uskočili u naglu tehnologiju. I mi se sad nismo mogli snaći u toj nagloj tehnologiji. Evo, samo kad vidiš ovu digitalu, recimo mobitel, dok je nama ponudilo internet, mi smo ga umao prihvatili. Ne znamo, nismo htjeli sačekati, trebalo je sačekati bar 5-6 godina da vidimo šta će to proizvest, kako je to. Mogli smo se strpiti samo da se javljamo i nazovemo i hoj. Nek stoji taj internet, neka ga. Ne, mi smo to odmah prihvatili. Ali kad je tehnologija vidjela da smo mi to prihvatili, ona još baca drugu aplikaciju, treću aplikaciju, a mi se ni u jednoj nismo snašli. I samo na mozak ista. Sad smo se doveli u situaciju da cijeli svijet strepi od ove vještačke inteligencije. Hvala Bogu. Eno, imali su sad strepi. Ne znaju u kojem smjeru će se... Pa ne znam, ne znam. Da. I to je to što treba imati princip za svoj život. Mm. I trebaš uvijek tačku staviti, moraš znati. Što se tiče interesnih sfera i prohtjeva, njima nema kraja. Njiho nikad niko neće stignuti. Ni Rockefeller nije stignu. Morao je umrati. Znači, one su još vavijek ispred njega. I moraš im granicu staviti. Stani, dovle mogu ići u tim prohtjevima, dovle mogu ići u interesnoj sferi, neću dalje. Neću, jel? Prviš pauzu video. Pričaš za Temilina, slušaj. Ima dosta i koji me snimaju pa kažu, eto ti se zanimljiv što živiš neobičan život, ne reći.
malo pogreška, ja živim normalno. Normalno. Ja. Jel to, molim te, jel ovo ima veze, ajde, mislim, malo i šala, kaže vijest na neko, udarna vijest na nekoj televiziji, medved ili nebitno srna izašla na cestu, pa izazvala saobraćajnu nesreću, pa nije srna izašla na cestu, nego je cesta prošla kroz... Cesta prošla, jes. Pa evo, sad hoću da ti kažem, mi ćemo doživjeti najvjerojatnije da nećemo ništa moći sebi uzgojiti zbog životinja. Jer ja se toliko napala, sigurno. Jer evo kažem ti, ja ovdje sve gledam da proizvedem sve svoje trošine. Znači, prvo kolo jagoda, ja sam, hajde, stvarno zumirao, imao i nešto i džema istako. Drugo kolo, ni jedne, znači napojao na crni kost i ni jedno. Znači, posio sam jedno pola duluma, graha mi je zec uništio. Znači, dok izvirio na dva pera, on ga svega zbrisio. Hajde, sve to, hajde, ja. Jer posijem uvijek više nego što računam da mi treba. Jer ja uvijek kažem čovjeku, ako se ti posio 20 kumpira, neka slaba i godina, samo nek po jedan bude, ti ćemo 40 kumpira. A ako sam ja posio 300 kila, samo nek po jedan bude, bit će 600 kila. Da će ti ostati živ. Da. I zato ja uvijek više posijem, nikad ne idem na ono, znaš, na ono što neko ide, evo neko kad nešto i otvara, on odmah, ja svakom kažem ko hoće i ovako i ribnjak, koliko še bilo, nemoj samo uzima računicu. Ako ti pojedeš uzima računicu i da je to 100% profit, neš nikad uspiti. Ode glava, sekiracija. Neš uspiti. Šta ja sad mogu? Ona je upućica. Ona je gore upućica. Dobro, da. Neće to njeno pravo. Ja, samo ona neće ukadar. Baže. I onda šta još, neće barem ovdje ukadar u Evropi. Ja. Kad sam snimao za Južnu Koreju jedan dokumentarni film, ona je bila u kadru. Čekaj, bil ti novinar iz Južne Koreje. Snimao ja dokumentarni film za njih. Snimao sam za Tursku jedan dokumentarni. Brate, ko doktor brani Sarajevo. Onda sam snimao za jednu američku televiziju, isto jedan dokumentarni. I zato kažem ti, ona je tada, jer pošto je to drugi kontinent, ona je tada stvarno sudjelovala u kadru, snimili smo konstantno, ono, bili su oni 8 dana ovdje, ali ono konstantno 4 dana. A to i treba provesti s tobom najmanje 7-8 dana da se vidi ta suština. Da bi nešto napravio, ovo je sada. Vidi, ja sam prvi put kod tebe ovdje, znači sad, nisam ovo rekao, imaš li telefon? Imam. Da ćeš mi broj. Imam, daći ti broj, imam, ali da ga Bog da nema. Ne, ja samo...